Poštovani gledaoci A Sporta, dobrodošli u novi serijal u 2023. Prvo izdanje ove emisije u novoj godini. Nadam se da ste prethodne praznike proveli upravo onako kako ste želeli. I zapravo, Sportska 2022. je bila veoma uspešna, a kao i svi uvek se nadamo da će u novoj godini ti rezultati biti još bolji. Posebno mi je zadovoljstvo što ovaj serijal u novoj godini otvaramo pričom sa jednim mladim Šapčaninom koji je, sigurno sam, obeležio prethodnu godinu kako svojim nastupima u klupskim takmičenjima, tako i u dresu reprezentacije Srbije, pre svega na svetskom šampionatu. Naš gost u prvom izdanju A Sporta u 2023. Strahinja Pavlović. Dobrodošao, Strahinja. Bolje vas našao. Hvala ti što si izdvojio vreme da pored silnih obaveza budeš i deo A Sporta. I evo da iskoristim priliku i da ti se zahvalim na podršci koju smo uvek imali od tebe svih prethodnih godina. Veliko ti hvala. Hvala i vama što ste me pozvali. Čast mi je uvek da gostujem kod tebe i da mogu da razgovaram o svemu što je to proteklo. Svakako da je proteklu godinu obeležilo svetsko prvenstvo u fudbalu, nekako nam je to i najsvežiji događaj o kojem ćemo pričati. Bilo je vremena da se malo i utisci slegnu, da se slegne i ona euforija koja je bila i pred sam šampionat, tokom šampionata, boga mi i posle. Evo, kakvi su neki tvoji prvi utisci? Prvo veliko takmičenje za tebe, kažu svi da je ovo bila jedna od najboljih organizacija svetskih šampionata. Pa evo, kakvi su neki tvoji prvi utisci, jesu se zapravo oni slegli? Tako jeste, imao sam vremena, prošlo je već skoro mesec dana od kada smo mi završili naše učešće na svetskom prvenstvu i zaista jedno sjajno iskustvo. Za mene to je najveća scena, svetsko prvenstvo, sigurno najveće takmičenje i najveće takmičenje u kom sam do sada igrao, tako da bilo je uživanje igrati na svetskom prvenstvu, koliko god da nismo ostvarili ono što smo želeli, ono što smo mogli, opet kada pričam posebno o sebi, zadovoljan sam što sam uopšte učestvovao na svetskom prvenstvu, s obzirom da imam 21 godinu i da, kako se kaže, tek je vreme preda mnom, tako da mogu biti zadovoljan kako i svojim nekim igrama, a i tim samim učešćem tamo, tako da siguran sam da će biti još bolje i da na narednim svetskim prvenstvima možemo biti još bolje. Šta je po tebi obeležilo ovo svetsko prvenstvo? Znamo da svako prvenstvo izbaci neki novi tim, ali i neke pojedince. Šta ćeš ti onako posebno pamtiti? Normalno ću pamtiti pre svega zato što je moje prvo svetsko prvenstvo, onda uspio sam da se upišem u strelce, tako da stvarno je bilo nekih lepih momenata. Ali opet ostaje veliki žal zbog toga što svi znamo, mislim da i cela nacija zna, da smo imali tim i da smo imali ogromne šanse da prođemo dalje, a to nismo uspeli. Tako da sigurno će ostati onako gorak ukus posle svega toga. Da nismo imali tim i da nismo imali šanse, lako bi se pomirili sa tim, ali ovako je malo teško kada znate da ste mogli, a da niste uspeli. Naravno, u sportu ima dosta faktora koji utiču na rezultat. Prva utakmica na svetskom šampionatu, kakva je priprema? Da li se razlikuje od uobičajenih nekih tvojih rituala kada igraš za klub ili za reprezentaciju, ali naravno na nekim drugim takmičenjima? U suštini sve se svede na isto. Svi smo mi profesionalci koji već dugi niz godina igraju na nekom određenom nivou i onda svaka utakmica, kad pričam o sebi, za mene svaka utakmica je ista. Da li igra u Ligi nacija, svetsko prvenstvo ili bilo šta drugo, priprema je uvek ista. I mislim da smo se mi dobro pripremili za sve te utakmice, ali
ali opet... Splet okolosti. Splet okolosti, neki sitni detalji. To je velika scena gde je svaka ekipa sjajna i tamo detalji odlučuju. Čuli smo u analizama i ja tebe neću zamarati tim delom. Ja bih više želela da pričamo o onim stvarima koje zapravo ne možemo stalno da čujemo ni od vas i nismo u prilici. Šapčani posebno, ne znam koliko si imao vremena da pratiš, ali Šabac je zaista, kao i cela Srbija, u tom trenutku su živeli da odgledaju utakmici, da daju podršku i sa moje tačke gledišta čini mi se da nikada nismo bili onako ujedinjeni kao narod u podršci. Tako je, da, svesni smo koliko smo podršku imali ne samo ovde u našoj zemlji, nego i na svetskom prvenstvu. Zaista veliki broj navijača je bio na svakoj utakmici, davali su nam vetar u leđe i na kraju krajeva nama je najžalije baš zbog tih ljudi, jer kada igramo za Srbiju, mi igramo za naše porodice, ali i za sve ljude u Srbiji, tu negde ostaje taj najveći žal, zato što smo bili poprilično euforični pred početak svetskog prvenstva i ne bez razloga, opet ponavljam da imamo dobar tim i imamo sve, ali eto, možda nam fali taj kontinuitet tih velikih takmičenja da jednostavno steknemo više tog iskustva, bez obzira što imamo neke iskusni igrače koji igraju u velikim timovima, opet ceo tim je neiskusan na tim velikim takmičenjima, kada pričamo o tim nekim turnirskim takmičenjima, gde je svaki bod i svaki gol, gde je svaki gol bitan, tako da mislim da sada imamo ovo evropsko prvenstvo i da je to neki sledeći korak na kom sigurno možemo biti dosta bolje. Upravo sam to htela da te pitam. Kontinuitet učešća na velikim takmičenjima kada je reprezentacija u pitanju je jako bitan i to se pokazalo kao dobra jedna karika u lancu dobrog i rezultata na kraju. Ono što želim da te pitam jeste da li je za tebe bilo dosta iznenađenja rezultatskih i sama ta faza eliminacije i naravno do samog finala? Jeste, tako je bilo dosta iznenađenja. Videli smo i krupne faze, a pogotovo posebno kao od faze gde to je samo jedna utakmica, 90 minuta, utakmica može da ode u hiljadu različitih pravaca, tako da videli smo dosta iznenađenja i kada je Brazil ispao i kada je Maroko stigao do polufinala, tako da to je svetsko prvenstvo i to su čare fudbala, da i ona ekipa koja je outsider može da napravi rezultat. Francuska, Argentina, jesi imao svog favorita i da li se obistinila neka tvoja prognoza na kraju? Portugal je bio tim za koji sam navijao posle našeg ispadanja, ali nisu ni oni uspeli da opravdaju očekivanje. Realno očekivali smo da će biti bar u polufinalu, ali eto, Maroko se našao na putu. Tako da, a u samom finalu opet bilo nezgodno, pošto navijam za Ronaldo, kako sada Messi osvoji svetsko prvenstvo, opet ne navijam nikad za Francuze, tako da sam bio neutralan u finalu. Aha, znači evo, saznali smo nešto novo od tebe. Kada se sve sabere i oduzme, jedna dobra godina je iza tebe, kako u klupskim takmičenjima, tako i u reprezentativnim. Dobar rezultat, učešće na svetskom šampionatu sa svojim timom, dobre partije i u domaćem prvenstvu i u Ligi Evrope, ali tako, znači kvalifikacije za evropsko, pa povratak u A diviziju sa reprezentacijom, zaista dosta dešavanja. Jeste, slažem se, kada pogledamo reprezentaciju, imali smo sjajne rezultate u poslednjih godini po dana i eto, sad nekada kad je bilo najbitnije takmičenje, tu smo malo pali, ali opet ne možemo zaboraviti prethodne rezultate, to je isti tim, ista ekipa i ta ista ekipa će nastaviti dalje i sad imamo sledeće kvalifikacije, pa onda i ako Bog da evropsko prvenstvo, a na klubskom nivou sam prezadovoljan kakva je bila godina, posle eto dve godine od kako sam otišao iz Partizana, konačno sam pronašao taj pravi ritam i taj kontinuitet igranja. Našao sam pravi klub koji stoji iza mene i koji mi daje nevjerojatnu podršku. I sada mogu kažem da je nekako sve kako treba i da jako uživam u fudbalu.
E sad, posle ovog svetskog prvenstva, mediji kao mediji, uvek dosta novih informacija, neke su istinite, neke manje istinite, govorilo se da Strahinja možda već na zimu menja sredinu, šta je zapravo istina? Da, normalno je da posle nekih dobrih partija i neke, da kažem, dobre polusezone bude i pisanja, ali nisam previše ulazio u detalje, niti sa klubom, niti sa agentima. Ja sam jako srećen u Salzburgu, kao što sam rekao, posle dve godine, od kako sam van svoje zemlje. Jako sam srećen tamo i sigurno da ću do leta biti tamo i da sada neću ništa menjati, a tamo, Bože zdravlje, vidjet ćemo šta će biti. Naravno, neka sve ide svojim tokom. Svestan si činjenice koliko je svetsko prvenstvo prosto jedno veliko tržište menadžersko za nove igrače, nove klubove, i svestan si da si svojim partijama i tekako privukao pažnju velikih ekipa. Koliko jedan mlad čovek može da ostane ravnodušan, hajde da kažem, na zemlji, uslovno rečeno, i da sve svoje misli usmeri samo na ono što je njegov cilj? Mislim da je u ovom periodu to je nekako i najbitnije, da budete svesni svega. Do pre nekoliko meseci je bilo jako loše, sada je jako dobro, i kada je loše ne treba padati, kada je dobro ne treba letati, uvijek trebate da pronađete taj neki balans, da. Taj neki balans, tu neku srednju liniju, i da se držite njem, tako da to je jako bitno. I u mom slučaju imao sam, normalno, jako mlad sam počeo igram za Partizan, imao sam periode gde sam znao i da poletim, gde sam znao i da padnem, ali mislim da je to sve odrastanje mladog igrača normalno, i da eto sada 21 godinu i peta godina profesionalna, prošao sam te neke stvari, i mogu da kažem da je za mladog igrača najbitniji taj balans i ta neka mirna glava u tom periodu. E sad, ono što publika voli jeste zapravo kada igraš srcem, kad se to vidi, kad nemaš pardona ni prema velikim, uslovno rečeno, kad na terenu daš sve od sebe, i nekako to je tvoj pečat. Za kratko vreme Strahinja Pavlović je upravo to što nacija želi. Eto, meni je drago da je tako, i da je nacija to prepoznala u meni, jer nekako fudbal je za mene velika emocija, i svaki potez na terenu nekako radim sa emocijom, i onda to nekad dolazi do izražaja, nekad i previše, ali opet i tu je jako bitan balans, da nekad od te moje prevelike želje ne napravim neku glupost. Tako da, ok, to sam iskustvom i malo i uhvatio i stekao, i sad je to mnogo bolje nego prethodnih godina, ali jako mi je drago i jako sam srećan što je nacija to prepoznala u meni i što vole to. Svakako, to je nekako vodilja, i pri samom pomenu tvog imena prvo što ljudi komentarišu, to je upravo to. I nadam se da ćete to zaista držati što duže. Prosto i takva je euforija, ali za to se čovek i rodi. Neke stvari, koliko god možda želiš i da ispoljiš, u nekom trenutku ne idu, a zapravo hrabrost i to nešto što ti imaš u sebi, mislim da je nešto što mnogi nemaju. Ne znam da li ti tako gledaš. Pa, ja to nikad nisam ni volio sebe da poradim sa drugima. To sam što jesam, da, i takav ću biti. Nema razloga pretvarati se ili bilo šta drugo. Takav sam, tako igram i tako ću igrati. Eto, to je to. Mislim da u fudbalu, pogotovo kada je reprezentacija u pitanju, da uvek treba imati taj ispravan odnos i prema sebi i prema drugima, i ako svi imamo takav odnos, neće biti nikakvih problema. Tako je, ni problema ni nedoumica. Strahinja, je li bilo vremena za odmor u ovom periodu posle svetskog prvenstva? Evo, ti si rekao da jedva čekaš da nastaviš sa svojim obavezama, i da li je Šabac ta neka
oaza mira gde puniš baterije, naravno u prisustvu svoje porodice i prijatelja. Jeste, naravno, moji su roditelji dalje na istom mestu, još uvek žive u Jermovcu, tako da prvo odem tamo, a normalno u Šaptu sam proveo ceo odmor, tako da kažem, nisam lutao nigde i nekako ovde je opet najlepše se odmorim, moj grad, ljudi, dosta ljudi sam sada sreo koje nisam video godinama i jako mi je drago zbog toga, imao sam lep odmor, ali već sada nije previše, tako da jedva čekam da se vratim u Salzburg i da počnem pripreme. Svestan si toga da si postao idol mnogim klincima, barem ja u Šapcu onako vrlo često čujem Pavlović kad igraju fudbal tamo negde na Poljanici i slično. Šta bi im poručio? Zapravo, bavljenje sportom, zdravim načinom života, da li je to fudbal ili neki drugi sport, je sigurno pravi izbor i nikada ne mogu pogrešiti. Pretpostavljam da se slažeš sa mnom. Naravno se slažem, to je sigurno nešto gde šta deca trebaju da teže ka, ne moraju da budu svi, ne mogu normalno svi biti ni profesionalni sportisti, ima tu mnogo i odricanja i svega, ali opet najbitnije je da ako hoće se bavati sportom, da uživaju, ako ga stvarno vole, da teže ka tome, zato što znamo danas da je omladina i ovakva i onakva i da ima dosta stvari koje nisu baš najbolje, ali sport je uvek nekako izlaz iz svega toga i sport može da vam pomogne dosta da budete normalno i zdravi i fizički u dobrom stanju, ali isto tako da budete i bolji ljudi, jer ja se sećam kad sam bio mali da uvek je sport spajao i ta drugarstva i sve ostalo. E sad, kako podnosiš kritiku? I ko su ti najveći kritičari? I posle utakmice, čije prvo mišljenje stručno želiš da čuješ? Tatino uvek. Aha. Tatino, to je tako ostalo od 6. godine kad sam počeo da treniram ovde u Savaciju. Do evo sada, tata je uvek taj koji je prvi čovek koga okrenem posle utakmice i s njim se najviše ispričam, pa tako onda sa, ne znam, počela je mama, u posljednje vreme dosta se razume u fudbal. Jel da? Bravo za mamu. Volio je da kaže po koju stvar, ali tata je prva osoba. Sjajno. Ono što je za tebe obeležilo prethodnu godinu pored svetskog prvenstva, šta bi još rekao? Onako lično, da li na privatnom ili na sportskom planu? Pa, sigurno da je to moj odabir kluba, da Salzburga i da sam zaista napravio jedan dobar korak ne samo po partijama koje se sad pružio tamo, nego i po tom nekom osjećaju koliko sam napredovao tamo i kao osoba i kao igrač i da jednostavno to mi je bio najbolji izbor u karijeri do sada, da kažem. Savacium je uvek tu, ljudi koji su radili sa tobom su takođe uvek tu. Imali vremena da se čuješ ponekad sa njima, kad ti svoje obaveze dozvole? Normalno, kad god dođem u Šabac, vidim se sa mojim prvim trenerom, Zoranom Kokanovićem, tako da sada baš posle ove emisije ćemo ići na jedan ručak, tako da on treba da časti, pa eto, vodit ćemo. Tako je, sjajno. Evo Strahinja, Sportski savez grada Šapca i emisija A Sport ti uručuje jedan mali poklon, eto čisto da se setiš na ovo gostovanje u emisiji A Sport i da ti barem malo bude talija u 2023. i da ti donesemo dosta sreće, radosti zajedno sa tvojim najbližima i tvojim prijateljima. Hvala vam puno, da pogledam šta je. Može, naravno, pa naravno. Eto. Znači, Sportski savez grada Šapca. Lepo, i dobio sam majicu. I majica za Strahinju. I
naravno u emisiji A Sport i Strahinjin jedan od trenera, Zoran Kokanović iz Savacijuma. Mi smo već pričali u novogodišnjem izdanju A Sporta da je ovaj momak zajedno sa Salom obeležio proteklu fudbalsku godinu. Evo prilike da budete zajedno konačno. Kokane, šta sada reći? Jesi promenio neke, neka razmišljanja, utiske? Pa nisam, naravno. Drago mi je da mogu da ga vidim i kad dođe u Šabac. Podsjetimo se i nekih pređašnjih vremena i uspomena koje su lepe, koje su i smešne, i naravno da pričamo i o aktuelnim temama, tako da eto, malo ovo vreme da iskoristimo, da popričamo, da ručamo, da vreme neko naše zajedničko, ali pošto uvek je prepuno obaveza, kao i kad Sale dođu, ne zna gde će pre, tako da mi je jako drago da mogu eto da ga iskoristim, da tako kažem, da ukradem malo vremena i da popričamo, da se vidimo, i veliko zadovoljstvo moje kada ga vidim uživo. Lepo je gledati na televiziji, ali ovako doživlja je kada ga vidim uživo u Šapcu. Strahinja mi je rekao da vodiš na ručak sad, je li tako, Strahinja? Tako je, da, morat će. Pošto bili smo zajedno, dolazi je kod mene da pratimo utakmicu Lige šampiona, tako da obećao mi je da će me voditi na ručak, tako da njegov red je sada. Sad je njegov red. Pa polako prerasta to u tradiciju. Jednom od tih razgovora sad, pogotovo u ovo vreme dok je bilo svjetsko prvenstvo i bila je priča za Sala i tako je ostalo, ja sam rekao da to letnje vreme kada on dolazi na odmor, obavezno idemo negde na ručak i da je to postala tradicija. Evo sad polako sa Strahinjom, ja sam bio gost njegov u Salzburgu i rekao sam mu kad dođe da će on biti moj gost, eto to je neko malo sa moje strane što mogu da ja učinim, da ga odvedem negde da nešto pojede što voli, jer ipak u Šapcu je lepa hrana i lepa klopa za razliku od nekih drugih mesta gde nije ne može. To je sad nešto na tvoj račun, jel tako, tako Strahinja? Tako. Dobro, razumeli smo sve, ali ono što je takođe jako bitno i da kažemo gledaocima Sporta, fudbalski klub Savacijum, emisija Sport su takođe predali kandidaturu za Strahinju i Sašu za najuspešnije sportiste grada Šapča, pa čekamo rezultate. Da, Tanja, na tvoju inicijativu, ja sam i klub i rado to prihvatio i mislim da bi to bilo najmanje što može da se uradi, da se dodele ta priznanja za dva reprezentativca naša koji nas sada trenutno reprezentuju, a naravno i narednih godina nadamo se da će ovo evropsko prvenstvo u Nemačkoj biti sigurno, da ćemo učestvovati posle toga i da se kvalifikujemo za prvenstvo u Americi, a njih dvojica kao dva mlada i prava, ovako, pravi sportisti, sigurno sam da će to biti najmanje što može da se uradi, da oni dobiju tako znanje. Ja sam sigurna da će biti tako. Strahinja, još jednom, evo, tvoja poruka Šapčanima i gledaocima emisija Sport. Ništa, već smo rekli sve najbolje i da, puno zdravlja i puno sreće. A vi, poštovani gledalci, i u 2023. gledate A Sport. Počeli smo novom ekskluzivom sa našim Strahinjom, a ono što sledi i u narednim emisijama svakako će vas dosta obradovati. Momci, veliko hvala i vidimo se ponovo. Hvala. Hvala na pozivu.